gađaju granatama. Što ne izađu ko ljudi, bre, da se borimo, ajde. A da i mi javimo da ne granatiraju kad vide da ne uzvraćam. A dobra ti je ta, dobra. A možda oni misle da smo mi neki fini, pa nećemo da uzvratimo. A bit će da je to. E, jedno ga onaj Dragiša. Dragiša! Lezi, lezi, lezi. Kojim dobrom, Dragiša? Znate i sami. Šta je, Dragiša? Jel Kajafa opet šalje neka naređenja? Pa ne zanimaju mene njegova naređenja. Vojvodo, cijela divizija se povlači. Evo i sedmi puk je van dometa artiljerije. Ma ne idem ja nigde, bre, dok ne otaram Švabe, jel tebi to jasno? Ovo nisu jedini. Još njih prelazi reku. Gde to? 3 kilometra nizvodno. 2 bataljona. Pravo je, Vojo. Opkolit će nas. Dobro, bre, dobro, ajde, dobro, dobro. Stani da razmislim. Dragiša, molim. O, majku ti, ajde, ajde, idi, reci našim ljudima da se izvlače, ajde. Razumem. Ajde, pazi se, ajde. Spusti glavu dole, ajde. Nikola. Nemoš ništa da mi pričaš, Vojo. Udarit će ovaj po nama ako krenemo nazad. Znam, znam. Junaci! Četnici! Ko hoće za Srbiju da pogine? Za mnom! Ajde, juri! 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 Nikola. Vojvodo, jeste dobro? Nije do šeme. Brže, brže. Ojče, odmorit ćemo ovde par minuta. Hajde, zavoj. Jojiću. Jojiću, šta radiš? Evo da vam previjem rane, Vojvodo. Aj, Jojiću, bre. Ja, Jojiću. Nisu me dokrajčili švabski galeri. Vojvodo! Pa ćeš ti da me dokrećiš. Budite mirni, molim vas. Nikola. Dragiša. Molim. Evo, Nikola spava još. Nije dolazio svest. Reci mu kad se probudi, ako misli svaki put da spava kad ga ujede švabski geler, bolje bi mu bilo da se vrati u staru službu. Joviću. Braćo, ne dajte Srbiju, majku. Sloboda ili smrt. Nije dolazio svesti. Lekari su zabrinuti. Kad brinu oni za nekog drugog, ako za njega više ništa ne mogu da urade, ne treba ni da mu prilaze. A šta sam ja kriva? Ja samo prenosim. Niste vi krivi, znam ja. Samo sam nervozan. Izvinite, molim vas. Gospodine, molim. Ima još nešto.
Još neko je zabrinut. Kako ste znali? Kako sam znao šta? Da o tome reč. Niste valjda nekog zvali? Ne, nisam, naravno.